Dobrodošli u Repete uz Lidl, serijal u kome upoznajemo najukusnije recepte iz svih krajeva Srbije, ali i one savršene za moderan način života. Danas za vas spremam grilovane svinjske šnicle. Vidjet ćete, uz Lidl je jednostavno. Pre nego što krenemo sa pripremom svinjskih šnicli, moramo da napravimo salatu. Salata je jednostavna, ali joj je potrebno malo vremena da odstoji u frižideru kako bi imala bolji ukus. Počinjem sa skidanjem kože sa krastavca. U činiju sa krastavcem dodajem i sveže seckanu mirođiju. Koristit ćemo i jednu stabljiku francuskog celera. Pajamo zajedno sa krastavcem u istu činiju. Dodajemo so, šećer i dodajem jabukovo siriće. Salatu sada mogu da izmešam i mogu da je stavim u frižider na nekih pola sata. Želim da krastavac izbaci vodu i da upije sve ove lepe začine, ukus mirođije, so, šećer, unutra. Imamo još jedan kratak postupak da odradimo kada je izvučemo iz frižidera. Krastavac je u frižideru. Pre nego što krenemo da radimo šnicle, moramo da napravimo i marinadu. Koristim Sam's Delicatess, soja sos. Dodajem još malo šećera, vrlo malo kari pudera, malo soli, dodajem još malo soka limuna, sve to zajedno mešam. Prelazimo na pripremu mesa. Ovde koristim svinjski kare. I sada druga polovina semfa. Vreme je da mariniram šnicle. Šnicle mariniram isključivo samo na strani gde nije semf. Zato je bolje imati ovakvu vrstu činije. Šnicle su spremne, stavljam ih u frižider zajedno sa salatom od krastavca i za pola sata možemo polako da završavamo današnji ručak. Šnicle i salata od krastavca su spremne. Šnicle treba da grilujem. Trudim se da iscedim što više vode koja je ostala u samoj salati. Ulje u tiganju se zagrejalo. Vadim meso iz marinade i stavljam prvo na stranu gde je semf. Možemo da serviramo današnji ručak, malo salate. I današnji ručak je gotov. Grilovane svinjske šnicle i brza salata od krastavca. Prijatno! Nadam se da ste uživali i da ste za repete. Ukoliko vam se dopao ovaj recept, ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete ovaj video. Prijatno!